Nakon radnika komunalnih preduzeća izgleda da su i roditelji dece koje borave u vrtićima rešili da predstavaju tabak i tuže grad. Kažu da nepravilnim i nezakonitim obračunom već godinama plaćaju vrtiće više nego što je to propisano zakonom o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja. Zakon kaže da roditelji plaćaju 20% pune cene, grad 80. Međutim u Nišu to nije tako tvrde i u gradskom odboru socijaldemokratske partije. Radom pravnog tima došli smo do zaključka da odluka grada kojom je određena visina učešća roditelja u ceni za celodnevni boravak dece u vrtićima Pčelica, da ta odluka nije u skladu sa zakonom. SDPS zato podnosi inicijativu Skupštini grada i gradskom veću i traži usklađivanje cene sa zakonom. Korisnici bi plaćali manju cenu od one koja, koju plaćaju trenutno i smatramo da građani ne smeju da trpe štetu i iz tog razloga se i nadamo i verujemo da će naša inicijativa biti usvojena. U Pčelici se pozivaju na gradski pravilnik koji donosi uprava za deči primarnu i socijalnu zaštitu, a usvaja gradsko već. Tamo stoji da roditelji plaćaju u proseku 20% od cene, pa kada se sagledaju socijalne kategorije i one koje to nisu, ispada da roditelji treba da plate 29% pune cene. Plaćanje u vrtiće imamo samo dve kategorije. To su korisnici dečjeg dodataka koji plaćaju u visini dečjeg dodatka i ostali koji plaćaju cenu 4.500 dinara. Ukoliko ovima smanjimo ovaj, od 4.500 dovedemo do tih 20%, mi ćemo u ove socijalne kategorije morati da bi svi bili u istoj ravni da povećemo taj iznos da ne bude u visini dečih dodatkov. Međutim, u zakonu se prosek ne pominje, a svi gradski propisi trebalo bi da se naslanjaju na zakon. Zato su već počele da se pokreću tužbe. Njihov ishod je, kaže Jonić, neizvesan. Ima, ima tužbe, sam, kažem, sve zavisno od toga ko kako bude tumačio. U nekim drugim gradovima su se pokrenute tužbe, već ime tužbe koje su donete u korist ustanove, On, tako da, je tu sad tumačenje zakona ovako ili onako, U Niškim vrtićima trenutno boravi oko 5,5 hiljada dec. Od toga skoro polovina plaća socijalnu cenu vrtića, a za oko 1800 dece roditelji nemaju prava na popust. Za njihov boravak umesto zakonskih 3105 dinara, koliko je 20 odsto, plaćaju 4500 dinara.